Pa ja više volim da kažem da je bolje da budemo jedinstveni, a taj epitet lepi, ja mislim da to nekako drugi ljudi dodeljuju, da nije na nama da to sami procenimo, ali smatram da ukoliko imamo neki svoj, što kaže, stil i ukoliko smo sigurni u njega, iznosimo ga dobro, to jest mi se osjećamo dobro, da ćemo samim tim da se i dopadnemo drugim ljudima.